Kako se kao majka i baka Jelene Golubović osjećate posle svega i vi ste bili svedoci ovoga što se dogodilo? Ja ne mogu nikako da se smirim. Sve mi je to jezivo i više zbog toga što sam odrasla u ovoj zgradi i što su to sve neki ljudi sa kojima živite godinama. Nikome nisam ništa loše učinila ni pomislila, ako nisam mogla da pomognem, sigurno nisam namerno poklanikom. A onda vidite neku mržnju i netrpeljivost, ne znam iz kog razloga. Moram da primetim da sada dok pričate vi se tresete. Ja se tresem od kad se to dogodilo, taj noć, i iako uzimam sredstvo za smirenje koje inače ne pijem. Ja prosto se osjećate nesigurno, izdano, i ne znam šta da vam kažem, evo prvi put posle 60 i kusur godina od kad živim ovde, ja imam ideju da se odavde isim. Jel se bojite? I čega se bojite? Da vam kažem, ne bojim se prosto zato što verujem u sudbinu i da svako ima svoj dan. U tom smislu se ne bojim, ali se osjećam, ne znam, nekako jadno. Jednostavno sam zanemela, jer ja ne znam kome bih i zašto mogla da kažem ubit ću ti dete. Šta se dogodilo sa bakom? Mene to interesuje. Vi ste mi rekli, telom sam odreagovala. Šta to znači? Ja sam ovo ozbiljno shvatila. Kod mene je non stop prisutno da će mi ubiti Jelena. Ja ne znam kako ću da živim. Ne mogu ja, mene su iznenadili komšije koje nisu shvatili koliko je to teško, imaju decu. Kako bi njima bilo da neko dođe da kaže da će im ubiti dete? Niko nije došao ni da pita kako smo ni šta. A godinama smo komšije, ne kao komšije, nego kao familije. To me je mnogo iznenadilo. A moju djecu, ja šteta što ne mogu da hodam, ja bi stalno s njom išla, jer ja se mnogo plašim. Ja se plašim. I ne znam kako ću izdržati. Ne znam. Ne mogu, ja se uzrujam strašno, ne mogu. U baku ne idem nigde, evo iz kuće ne izlazim. Obećavam ti, neću ići nigde. Njima na savest svima. Još se zaklinje da će je ubiti. A niko nam nije vrata otvorio da vidi u kakvom smo situaciji sada.